Migos i dobrodošli u moj novi video. Pre svega želim da vam se zahvalim na 400.000 subscribera. Hvala vam puno, zahvalio sam vam se na Instagramu, ali ovde nisam jer nisam snimao video tada. Uglavnom, uskoro će ići specijal za 400.000, neću vam odavati tajnu šta je to, vidjet ćete. Kao što sam vam i naglasio, još jedan specijal za 400.000 bit će moja nova pesma koja se zove Žurim i ona također dolazi uskoro za nekih mjesec, dva, ali o tome ću vas obaveštavati. Još jednom vam hvala puno, u stvari želim da kažem 400.000 puta hvala za 400.000 subscribera, ali ne znam koliko bi to dugo trajalo. Hvala vam stvarno puno, nisam ni siguran da li sam ovo zaslužio, ali potrudit ću se da opravdam to što ste vi meni dali svu tu podršku, tako da uskoro mnogo zanimljiviji klipovi, mnogo bolji, trudit ću se kao i do sada da budem originalan. Ali da ne bih ja mnogo davio sada, pošto će neko gledati ovaj video i mnogo kasnije, u današnjem videu ću vam raditi noćnu rutinu i sad nisam siguran da li ću raditi kao Expectations vs. Reality ili YouTuberi kako predstavljaju to vs. Reality, ali nešto od ta dva će biti. Ako vam se bude svidio ovaj skeč, obvezno dole bacite like, subscribe-ite se ili prijavite dole na moj kanal, pošto je besplatno naravno, i zapratite me na Instagramu, pa hajde da pređemo na video. E, mama, stigu sam ja iz škole. Ej! Stigo si, je bilo sve super. Spremila sam ti ručak, ajde čim se raspakuješ gore, siđi da jedeš. Evo i kolače spremam, ajde, ajde. Važi! Mama, stigo sam iz škole, da znaš. Hvala Bogu! Šta hoćeš sad, aman? Gde si ti do sad bio? Bio sam sa Milošem i Manićem, posle škole smo se malo zadržali, sedeli smo na klupici i to je to. Nemoj da me lažeš da si bio sa Milošem, pušite travu tamo, drogirate se! Sigurno, sigurno se! Ko je bio tamo još? Ko je bio tamo još? Jel bila onaj narkoman što nudi svima travu, jel bio? A mama, ozbiljno, dosadna si, znači bio je Manić i Miloš i sedjeli smo nas trojice i niko više, nismo se drogirali, nismo pušili ništa, znači za šta ne smijem da ostanem s drugovima malo posle škole? Ostao s Milošem, nemoj da me lažeš, pušite travu sigurno, drogirate se tamo posle škole, meni će srce da stane ako se drogirate. Jel bio onaj Dragan što nudi svima travu, jel bio? Ako je, nemoj da me lažeš, ako je bio, ako me je nudio travu, ja ću da crknem. Idi gore da radiš slobači pre! Opa! Nemoj da mi prevrćeš očima tu! Odan gore da radiš slobači! Ma, beži pre! Andrija, ajde gotovo jelo, dođi dole da jedeš. Evo idem. Ne da si ovo napravila mama, nego je prste da poližeš, znači topina. Deset puta si me udarila, devo. Ej, mama. Šta hoćeš? Šta ima da si jede, gladan sam. Čuti, vidi da gledam zadrugu, bitno je. Ništa nisam spremila, ništa nema da jedeš jer ništa nisam spremila. Opet nema ništa. Kada spremim, kada? Perem sudove, perem već, pustam mašinu. Ceo dan ribam kuću, 3 sata sam na nogama i sedem 5 minuta da gledam malo zadrugu, da se relaksiram malo. I ti me pitaš šta sam spremila, ništa nisam spremila, ništa. A ti bukvalno gledaš tu zadrugu po ceo dan. Pa ja ceo dan radim, čistim. Mogu li ja da imam 5 minuta malo da gledam nešto što volim? A joj, gledaj, šta mi gledu glumiš, bre? Prdi ljubavnice jedna, bre, šta glumiš, bre? Žena plače zbog tebe, bre, uzela si joj muža, bre. Šta sad ja da jedem, mama, znači po ceo dan gledaš tu zadrugu? Jao, zamisli moj, Bog neko uzme, zamisli Bog. Pa glavu bi ti slomila, glavu bi ti slomila, jer si svesna. Dođe mi da razbijem ovaj televizor, bre. Nije loš. Nego neće da se ljušću, da mi spremiš neki dobar ručak, ti te gledaš Miljanu Kulić, gledaš Lunu, Slobu, više, od kad je počela ta zadruga uopšte ne jedemo u kući, ne jedemo uopšte, gladni smo. Jao, daj da uvidim taj domaći da više ne mogu obaviti se za sutra.
few moments later. To. Nemam ništa više za sutra, adio Rašiću. Ajde, taj domec i šta me smara više, aman. Ni pojma šta radim, čekaj. Halo. E, halo. E, slušaj. Slušam. Šta beše, smo imali za domaći za celu prethodnu nedelju, dobro, pošto ništa nisam uradio, rekla da će da gleda. Da, da, da. I za ovu nedelju i dobro, za sutra što treba. Aha. Mislim, za ovu što je sve bilo i za sutra što treba pa, domaći. Pa, glavna je fizika, to moraš da imaš. Znači, dobro. To će da gleda i ono... Da, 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 to je lako, to je lako. Da, onda imaš biologiju, hemiju, imaš ono bukvalno... Dobro, dobro, dobro. To je ono, dobro, znam, ono je 54. i 56. stranica. Da, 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 to. To lakano ću ja sve već. Pa ono, ne znam. Ma nije mi problem, veruj mi, ono, ja sam ti bukvalno kampanjac, ono, sve uradim to u jednom danu i znaš nekako mi posle lakše da, ono, šta, lakše mi nego svaki dan da se cimam, da, sve ću to već. Dobro. Aj, samo mi kažeš i ovo šta je treba. Da, pa imaš. 2 hours later. A u brate, treba ću, ja neću spavati za sutra sigurno, znači veruj mi. Ma ne samo hemija, nego ono i matematiku je rekla, znaš da moramo bukvalno, da, ti nisi radio. Da. Ma. Pola zbirke ono moraš da uradiš, to znaš, to ti je jasno. I dobro, šta dobro. Još? Ne. Znam šta ću, smislio sam, znam. Dobro, ajde, dobro. Neka ti se srećom, ajde, ajde, čao. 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 Jem, no, dobro, ti mama! Na šta sam sad vidio? Ma šta hoćeš bre? Nećeš da veruješ, kunem ti se. Neko mi bacio kod komšije u blatu, mi bacio sveske za domaći. Ja ne mogu sad da radim domaći, ne znam šta da radim. Kako je moguće da je pala kroz prozor? Nemoj da me lažeš što si ti bacio da ne bi radio domaći. Mama, što bi ja bacio svoje sveske za domaći što mi trebaju kod komšije? To si ti uradila, što si mi bacila sveske? Jao! Ja bacila! Pa nisam ja budala, be! Ma, to si ti sigurno bacila, čekaj da vidim. Znaš da ih je sve i cepalo njihovo kuće, sve i busu u blatu. Nema uopšte poente da idem po njih. Ko bi ti, ma što bi ti neko bacio kroz prozor sveske, samo ti možeš to da baciš da ne bi radio domaći. Ne, pa reći ću, ti ćeš sutra da pozoveš profesorku i da joj kažeš šta se desilo. Ja ne mogu da verujem da se ovo desilo, ne mogu prosto da verujem. Ma ajde, molim te, nemoj meni te priče da prodaješ. Neću nikom da zovem bre, nego da kupiš nove sveske i da uradiš domaći odmah. Deset puta si me udarila. Deset puta si me udarila, devojko. Ti si meni obratio, koliko si ti jadna, što sam ja jadna? Jesam jadna. Što sam jadna? Što sam jadna? Lepo priči sam. Ja sam jadna. Što sam ja jadna? Što sam ja? Svega, ja jadna bre! Što si ti mene uradio ovde bre? Unizio si me ko kjera. Što si ti mene uradio? Da si možemo nešto. Šule si normalna. Oni me dupe bre! Oni mene gurno. Ja te udarim! Uzem papuču, stani, ja ćemo uzem papuču! Molina, jedna! Hoću ti idem u izolaciju, daj mi papuču! Evo ja. Ne pitu, uzimiš
žensko, daj mi papuču. I to bi bilo to za ovaj video, amigusi, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribeite se dole na moj kanal i zapratite me obavezno na Instagramu andrea8upisan, stavit ću vam tu. I nadam se da se vidimo u nekom od narednih videa. Vi mi obavezno pišite u komentarima da li imate neku ideju za neki novi skeč. I to je to. Vidimo se, ćaos!